Bože, plakao sam. Znači, 5 komada bi dobili na normalnom terenu. A, pa govorim. Mislim, dobro, nisu oni krivi. Teren, katastrofa. Teren, ja ne znam kako može sad da se igra. A, mislim, može da se igra na svemu. Svašta može da se igra. Nije ni livad. Pa majken. Grbavica. Pa ma kakav grbavica, grbavica je, znaš šta je grbavica. A ne mislim na stanje grbavica. Tarzan je ovdje, ne pojma. Pa što ćeš ti kriminalan, bude? Pa sunce ti je. Ha? Šta si ti? Ubezbeđenje. Od kad si uzao program, jel tako? U jak si klub našao. A ne, nisam ja u ovom klubu. A ona, a koja je firma? Petković. A ne vidim. Aha, vidim. A te utakmice i zato. Pa evo, došao. Nemoj ga nasledni. Evo, od jutra prti, od Rizela Marija, za gumu, za kolo. Pa ne, ona je, koji Stefan izgleda, primila ovaj pelcer od njega. Mislim, Filip, da sinoć nema informacija nikakvih. Filip išao sinoć sa ovom njegovom devojkom kod one, kod Anđe i ove, i ovog, kako se zove ova, Max, ni Maxa, nego Osmica ovaj. Ili, ne, ovaj monopol, karte, ne znam ja šta se igra. Ali bitno, da. I otišao kolima, to nas tu, mi smo u 64. on je u 63. bloku. I ništa, sve u redu bilo s kolima. I uveče me zove oko pola 11, eće, ali kaže, imamo problem s kolima, kakav je problem, ispustila prednja leva guma. Spustila? Kako je ispustila, a ovaj auto nema rezervu. Nego ima onaj kit za, dobro, za dobro, ono reparaciju, ali to nismo nikad koristili, ne. I ja kreo, našta, nemoj ništa, a on treba da vozi devojku u kući. Rekao, našta, nemoj da vozi ništa, da pokušavaš ti sa tim pumpanjem gume, otkud znam, rekao, nismo to nikad probali do sada, ne dam, ostavi auto, nek ode ona autobusa, rekao, pa, i ja jutro odem, sad ne znam, prvo odem na internet jutro, rekao, ajde da vidim šta je to, a sretim drugara jednog uz put jutro kad sam išao po hleb, sretim drugara i kažem mu to, on je avio mehaničar u JAT-u, i mislim, što se razume i za, u kola i sve. Kaže, znaš šta, kaže, ja sam čuo priče za to, kaže da to nije preporučljivo, jer kaže, to isprska cijelu gumu iznutra i kaže, mnogi vulkanizeri posle toga neće više da opravljaju tu gumu i kaže, to je malte ne bačeno. Ja odem na internet, stvarno i na internetu svude isto tako komentari. Evo te, šta ću sad radim? Rekao, ajde imam ono, pomoć na putu, ono plaćeno, ono osiguranje. Rekao, ajde sad zovem njih, pa neko oni rešavaju problem. Ja pozovem njih. Kaže, nije problem, doćemo, došlepamo auto, kaže, ali mi moramo došlepamo kod vulkanizera, kaže, vi plaćate popravku kod vulkanizera. Pa čekajte, rekao, šta sam ja odnosio, samo šlepovi. Ne, to je tako. I javi se meni onaj šlep služba, i ja kaže, da ja vas nešto pitam, rekao, ajde sad drugarski, tako, rekao. Ja, tako je, to je taj auto, rekao, ta situacija, rekao, ja mogu da probam, pošto ima i kompresor, i tu. Ma da, maš. Da ja probam sa kompresorom, da malo naduvam gumu, koliko do vulkanizera samo dodem. Ma kaže, probajte, kaže, držat će toliko sigurno, kaže. Ja sam na tom tamo tako izvijek. Ekstračina se zabila u gumu. Moda do vulkanizera, ekstra, lepo u gumu. Pa dobro, dešava se. Yeah. I rekao sam sad će da Juri moram da nađem, da Juri nađem ono makar čopavu onu gumu jednu i da stavim u... To su čopav, pobogu, za... Da, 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 sve vre. Pa na prostora će mogu da uzmo gepeku. Felma, nova, novcaca. A mnogo će prostora da mi zauzme. Ideš često. Imam onaj dupli pod na Renault. Taman mi ona čopava stane u to. Oj, kad budeš išao u Grčku, pita, ne da ti Bog. Što? Mislim da... Bez Grčke, bez točka sad u Grčku. A bez točka, pa ne bijaš. Iskreno... Ja sam leto sišao bez točka. Iako tamo redko možda se desi, što kaže, koliko je njemu gepeka? Koliko je litra? Pa ne znam koliko. Velike mu je gepek, nije, nego je zgodan zato što on je iz dva nivoa. Da. Ima onaj donji nivo i onaj donji nivo je taman, ja mislim, toliko visok da može, čopova guma može da stane dobre, lepo, da ne zauzima ništa prostora. Već klasična guma, njemu se ove 195, teško da bi 195 stala u taj prostor. Ne znam, moram da izmerim u stvari, možda i može. U krajnju liniju ne moram da uzem i 195, nije bitno. Ja se služim samo do vulkanizera, što kažem, da uzem i užu neku. Samo da bude 16-ica, što kaže.
ne mora da bude uopšte 195, znači ja sa njom da vozim 1000 km, nego kada do prvog organizera, prema tome, ona koja mi odgovara da može stane u gepek bez problema. Ne, ja bih volio da mi, mislim, baš nemam što kaže. Pa ja, da, nešto nisam uopšte nervirao, kad smo išli do Grčke, uopšte nisam razmišljao o tome što kaže, ajde ono, pa, imaš kao taj set. Čovjek obično ne razmišlja, pa, znam, da se pa jeste, jeste. Recimo na starom Fiatu smo imali, na starom Fiatu mi se dešavalo sa novim gumama da su se bušile i spuštale. Bože me sačuva. Da imam parče, tih stotinjak kusur metara, ovaj, kad se skrene i sad ovi železničar tu prelaze i sve i svašta mislim. Da. Ima, čim je tuga da, u blisini, da, da, pa sva, može, da, svašta je da, moguće. Da, može, svašta je moguće. Evo, tačno je sačina, se vidi glava od eksera, se vidi u gumi. I to koji zna kad i kad sam, uopšte to, to ne mora znači, opet je Filip Sinović to uradio. Da, da, da. To možda i pre njih dan, što kaže, nego ona držala, držala, to, držala i... To, za ekser nema pravila. I ispustila, što kaže. Za ekser nema pravila, uopšte. Svakome može da se desi. Ne, ne, uopšte kaže, ne mora znači da je Sinović uopšte. Volio mu laka to smisla. Tako da jutro s opsadno stanje oko gume, oko trči. Samo je dobro što nisam koristio, da sam koristio sprej, to je da puknem onda jedno 10.000 za gumu. Barem. To im je fora. Da, da. To im je fora da se kažeš. Kažem, nikad, ajde, skoro, ajde, dobro, Filip je išao s vama. Što kaže i... Ali... Dobro, nije ga udario, bre. Jeste i blizu lica, ali da... Neoprezno, neoprezno. Jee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 
zvezda, da. Evo ovaj 11. Kod nas? Da, evo ovaj. Ne možeš šta možeš. Ali je mu laka, vidio sam kako se... Pa šta i ono neci, ono je neca ruku sam, šta? Molim? Ono je neca, nosi gips, šta je, na ruci. Pusti jav, pusti jav! Tako je. Da, da, teren da, mali. Teren mali nikako. Teren širenje kuži, nek duži. Brate, uznice, lepo što me nije... Jesi ti javio, Mari? Za? Za gum. Ne, ne, nismo, ne, ne, nego, pa čuli su se posle Filip i Marija, mislim, znala je Marija, no, nego... Pa samo zvrcnem, pobogu, brate. Pa ne, dobro, ima... Uznem tu gumu, odnesem. Pa ne, dobro, imam ja tu kod... Pa ne, kod mene nema ni diza lica, ni ključ, ništa ne, ništa nema u kolima, znaš, to nije predviđeno uopšte da ti ništa radiš sa tim autom, je ga. Znaš, nema ništa. Ti za lica ni ključ, ništa nema, da će to služi, to kad ispumpa na guma, to natakneš pa naduvaš. Mislim, da, mislim Cirku, da, da, mislim da nema ni dita. Nema ništa.
Jedino što ima u autu, to je ona kuka za vuču, znači ona nastava kod da se ušrafi, to, kompresor i ta bočica sa tim za... Da, sprej. Sprej. Ja znam, kompresor se nakači na bočicu, bočica na gumu zapio, i... To je gotovo i dok traje. Da. S koga može da se slikaš. Da. To ne, ali traje dok dođeš do vulkanizera, nije to nešto... Mada oni kažu kao do 200 km kao može. Kako ćeš zimske gume sam? Ma ovo sam i univer. Pa i na Korsi su mi bili univerzalni i ovdje su univerzalni. A šta, ove naše zime ovdje ni ne trebaju biti zimske. Za ovaj rang ne završava posljedno. Vratimo špicu Rajku. Ma da. Pa ne, oni su tu navikli da igraju. Ne, da pušta, zapadne, mora prva, odmah. Odmah prva, ako je pustiš, gotovo. Nema kontrole više. Prima pa da uštopuje. A ne prati niko. Dobra. Ti si možda nekad igrao fut. Treba ti gane. Gane ti treba s ove strane žice. Idi, Mač. Ne. O, brate, šta ti je, čovjek? Ja, da ga pi. Da ga toliko promaši. Da mu je bar odskočila, nego nije odskočila. Kažem da Adi 5 komada. Da. 5 komada. A ne moš, forde, da, evo ovdje. Ne moš, kontroliše loptu. Da ih puste malo, da ih puste malo, da ih malo uko. Na
A kontra, pa to, pa to. Kako, da manje gužva, čini manji teren, pa to. A tako se to gleda. A imaju kvalitet, mislim, to je nešto. Buja igra odmah, ajde, gleda. Bravo, Jo. Što zapinjaju, nije mi jasno. Šta će? Lepa pozicija. Kako se zovu oni? Novi Beograd. Novi Beograd. Štetno, tako lepo mesto, mislim. Dobro, ali tu. Što u rupi, to bi morala drenaža, mislim. Izmišljeno za lep teren. Leća, leća. Driblej, driblej, driblej to. Ovi grana, zato su ovi i otišli preko, nisu oni mutani, jes da im ide sunce. I vi oni tamo sede na klupama, lepo. Da, iz daleka, lepo. Thank you.
Ajde, Filip. I uživaš. Gore nego pre 36 godina. Sve očekuju. Sve očekuju. Počeo je da radi prošle i prošle ponedelje. A je srce u kojem. Ima je on problema, pa je imao kraj juna koronarografiju zakazan, pa mu sloši se. Pa izašao iz bolnice 12. juna. Pa ne, pa ne valja ništa. Slučajno daj. Inače... Znači ovo nema šansu. Daj treći. Treći, budak. Dobro, ali ovo nije fair. Sigurno. Malo oštro. Ovo je pre za žuti karton. Da, nego ono. Ajde što je bio start, nego što je u Džonom ga pokupio. Bliži je lopti bio, ali uvati i zakačio. Ima 11-ica izađena, pa je jesno. Jesno, izašao. Evo da mjesto njegovu. Ovo je 14. Da. Jebote. Pa kako vataš loptu? Ej.
prva, bre, mać. Ej ti, bre. Pa šutni, bre, odmah. Nikoga, bre, to je ti okrećio stan. Šta radiš? Odmaraš, jel? Tako ruka, bro, čovječe. Nisam znao do pre 4-5 dana. Da mi vlada nije rekao. Ligamenti kako će. Pa to da. Dobro je. Za sada. Alo. Dobro, Bože moj. Bože moj, hvala Bogu. Evo me u komšilu. Na ovom terenu. U rupi. U rupi. Pa da. Kako se za... Pa evo Stefan, pa igra se, evo Stefan. Pa igra i s ovim nekim novim Beogradom. Pa u pola dva su počeli, koliko je to? Pa evo sad još malo u kraju prvog poluvremena. Još 7-8 minuta. Gdje ti je Stefan? Da, da, ništa, ajde, ajde, tu sam ja, ako budeš tu sam, pa se vidim. Vaš, čao, čao, čao. Penal! Halo, bre! Halo! Pa daj, sudija! Pa da si normalan, bre! Hvala vam, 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 hvala vam
mogu da verujem. Strašno. Taj sudi, ne znam ti šta, pa će da mu polomi nogu. Da, da. Sljedeći put. Ovaj manjeg igrača, da, da. Kako mu je krenuo. Čisto, tako, tako. Koš. Da, obrat. A on je sratio slučajno, nije on tu. A nije, on samo gostuje tu, on je simpatizer. A kakvi on? Gde je onda podigne zastavicu slučajno? Zašto ne? To je toliko očito bilo. Prvo je primio loptu. Da, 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 da. Primio loptu. Sviraj, sudija, sviraj. Sviraj, penal, bre. U suštini, ovaj... Gledamo i prva liga, šta se svira i kako se svira, mislim. Pogledaj on! Sad jedva da se seti. Pogledaj, on se ljudi. Jedva da se seti. Pomoćni digo sad je digo za... Da, žuti mu daj, normalno. Ide lopta prema mestu, on uvati i vam šut. Nema, sad će utakmicu skroz da otera. Vidjet će šta će da bude. Ovi startovi, mislim, to isprovocira. Otera će u... Šone, nema se kjera. Šopanj. Šta je, bre? To je dobar centašec, to je dobar. Odmah je. To nije mu legao doći. A dobro, šta ćeš? Odskočila, pred njim odskočila. A da. Ah.
gledaj, volim, volim. Pa, što se dozvolio da bude. Gužva, mali teren gužva. Mali teren, gužva. To ti kažem. Nema slobodnog prostora. Bra, bra, bra. A bra. Nema slobodnog prostora. Prva. Tako. Dobro, dobro i bolje. Znam, zabranjeno je u okviru paljenje cigara. Da. Ali naš trener pali cigara. Molim? Naš trener pali. Ali dobro, on je u poluvremenu. Dobra lopta. Dozvoljeno u poluvremenu. Hvala, bre! E, sad je pokazano. Sad si morao, je li tako? Sad je morao, sad nije više bilo. Sad će prostor da šutim. Nebo i gla... Ajde, Filipe, sada ako ga promašiš... Nebo i zemlja... Najbo si je. Ali Filipe, najbo si. Ovo dečko kaže da mi je golman alfa i omega. Da. Moguće da se i znaju, ako je ovaj snog Beograda, moguće da ga Filipe i znaju. Ma znaju se. Sigurno. Sad će ovaj morat da se otvore. Ajde, stranu! Tako je! Tako je, Filipe. Tako je, Filipe. Tako je. Nisam baš bio siguran u njega. Nije baš često šutirao penale. Kažem, ovaj možda iskusan je. Možda ne deluje ovako, ali iskusan je. Hladno igra, to je jako bitno. Jako bitno, prisebnost. Ne za penal, uopšte u igri, znaš. Ne frlja loptu na pamet i tako. Ljubi ga majka. Neću. Da. Smiri, povratna maca. E, sad je gotovo. Nosi vuju. Ne pretem. Gotovo, ništa. Ma ne može tu po takvom skaku kad ovom trenu. Ne može da smiri loptu, ne može. Bravo. Ne može to, on digao glavu kao da veće loptu, mislim. Njih milion ispred. No da. Izbije loptu, tuče, ovaj ga pije po nogama.
Ovde je jedno rešenje da se povuku, da igraju kontru. Kontru? Ovako u ovoj guži nema šanse. Guži nema šanse. Nema razloga da juri drugi. Da, da. Guži nema šanse. Evo je. Dobar centašu. Ea, bre, maso. A, u, vrat. Bilo idealno. Ovo, da ga pita. Svišta se desio. Nema tu. Dobro, ja ste bio. Samo ti da šutiraš, molim te. Kumim te, Boga. Nekada je dobar begažman, golman. Timovi su nekada zasnivali svoju ligu. Nekada najveći teren u staroj Jugoslaviji bio je Železnika, dole pored fabrike. Ako si ikad, da, si pratio zonu u svoje vreme. Znači, golman je bio Raka Petrović. To je sad, on je... To je onaj kod ranžirne stanice. Taj. A, da. Pred fabrike. Da. 125 metara je bio dužine. Nije Višnjika zapao za oko deta. Pa nije mi zapao za oko. Nema tribine, oni se u žicu gledali. Znači, nema ni uzvišenja, nema ničeg. I Železnik je zasnivao igru na njegovom degažmanu. A on je sada... sportski kako se zove u šarkaškom klubu Zvezda, doveo ga Čović iz Železnika, bio je FNP-u, sad ga doveo kao ovoga bože bre, majog nosim dresove ekonom. Teo, a imali brze igrače. Imali dvojicu, trojicu, neki Danče Pop Hristovski, pa Ržići, cijela igra. I samo Šime Juni kao metak izlete. Tako su igrali Filip kad igrao u Pionirskoj ligi Srbije, u Bežaniji. Oni su tako igrali sa Filipom, jer tad bio strašno brz. I oni su tako igrali. Samo šibnu, znači kako osvoje loptu u svom kaznenom prostoru, ako šibnu napred loptu, ide simetrična lopta. Ako uvati loptu, to je gol, gotovo. Ako uvati loptu, pada gol. Znači dešalo se da pretrči po celom igralištu i da gol. Sa takvom loptom. Pa dobro, to je... A to bila davna vremena. Bravo, Galić!
Što ti je bre, šta si je iznervirao bre, alo bre. Jeste njihova lopta. Idu, mnogo kidaju po nogu. Ali baš idu po nogu. Dobro, ali zato što i ovi naši... Gledaj ovu 15-icu. Zato što i ovi naši ovaj, idu na dribling, ja ne, da. Po ovom terenu to ne može raditi. Na ovom terenu ne može raditi. Pa to treba da shvate, ali oni... Ovi imaju vremena da ih gađaju po nogama. Je, ne, normalan teren ne bi imao vremena da ga stigne. To je jako, gde će to da stigne, bre. Klupa, ne treba i to da radi. Ako neka može da... Ma da, neće dići. Ma da. Gotovo. Šta te dugačke lopte? Ajde, ajde, ajde! Idi mlađo, idi mlađo, brži si. Dobro, zagradio ga. Angažiraj to, bre, ajde, ne gledaj. Drugo putuje. E, sad su dio sviđa. E. Sad mogu malo ovaj.
Thank you.
A nije izašla ni pod razno. Nije ni pod razno izašla je. Ja. Ja to samo ti smiri do mene.
To ne znam. Thank you.
Bravo, bravo, bravo. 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 Bravo,
jedan live. Mi igramo i live. Ovdje kad je bilo 6-5 ona da igra. Danas sam potpisivao sa Novom Zelandom.
17 tice, ništa ne znam. A ovde dođe u prvi grad. Viki, ko zna, zna, ko ne zna, završi na teku. Hteo si da ih prevariš, ali mislim se. Oto! Evo, auto, ti ne su. Dajmo, ej! Oto, ti! Završi! Thank you.